Kako se kaže? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ti i ja, to nešto ne funkcioniše, ja ne znam šta je. Ja radim sve što se od mene traži. Ma, služba je služba. Družba nam nije družba, o tome ja govorim. Ne znam šta da vam kažem, žao mi je. Šta ti je žao? Kakav si pandur da si bude nečega žao? Maraš je bio tamo i preuzeo pošiljku kao da se ništa nije desilo.